Ćao, danas ćemo pričati o bajkama. Ta bajka se zove o Zeki Srećku i o njenoj vlasnici, Jani. Da, želela je Jana od mami i tate nekog ljubimca. Rekla Jana mami i tati: mama, tata, želimo ljubimca. Želim ljubimca. I mama i tata su rekli: kog želiš ljubimca? Ona je rekla: želim macu, želim kucu, želim Zeku. Pa ne možeš toliko životinja, rekla je tata. Pa dobro, želim Zeku. Onda je dobila Zeku i naljutila se zato što. I rekla je Zeki: neću više da ga čuvam, sad neću da ga hranim i neću da ga šetam. Onda Zeka je baš bio tužan. Otišao je strašno u jednu šumu. Znači, vlasnica se uplašila. U stvari, Zeka se uplašila. I onda našla je vlasnica Zeku. I onda je Zeka došla kući. I onda je vlasnica podigla ruke zašto je baš bila srećna. Želela je da uhvati Zeku. I rekla je Zeki: više nikad te neću ostaviti i hranit ću te i šetat ću te. Obećavam ti. I tako je Zeka razumeo. Znači, vlasnica je to radila što je rekla, mama i tada su bili srećni, Jana je bila srećna i naravno Srećko, Zeka je bio srećan. Čiča miča, gotova je priča. Ćao! Ćao drugari! Danas ću vam ispričati jednu priču, a ona se zove Devojčicin zmaj i ptičica. Jednoga lepog i sunčanog dana devojčica je puštala svog zmaja, a sve to posmatrala jedna ptičica. Ona ga je puštala, otišla je na livadu, a zaduvao je vetar i ptičica je uzela tog zmaja i dala je devojčici. Ona je bila srećna i kako bi se zahvalila ptičici, došla je da je dam mrvice hleba. Ona je okačila svog zmaja na ogradu. Čiča miča, gotova je priča. Ćao drugari! Ćao drugari! Ja ću danas ispričati o čelici Lili. Jednog dana se probudila priroda sa čelicom. Ona kad se probudila je počela da pada kiša. Zatim je ona letela da se sakrije ispod pečurke. Ćao drugari! Ja ću vam danas ispričati priču o pčelici. Pčelica je išla po livadi, letela pa je tražila polen za pčele da bi napravila med. Utim je sletela na ljubičasti cvet, onda se sva krila bila ljubičasta i istačkana, onda je sletala na crveni cvet, pa su joj sva krila bila crvena, odnosno istačkana crvena. Onda je sletela na žuti cvet i onda su joj krila sva bila žuto istačkana. I onda je još letela po livadi i bila su joj krila istačkana roza. Ona je isto letela i bila su joj sve boje ljubičaste, crvene, pa ove žute, pa roze, pa su joj tu bile isto te boje, ljubičaste roze, sve boje šarene, sve tako lepo, šareno cveće i gotova je priča. Ćao, ostanite kod kuće! Zdravo ga, ja sam Sofija, da sam priču jaje. Ti jaje uza neki je ode jaje pa se puca plava. Okreni da vidimo. Okreni jaje da vidimo mi. Pa ne vidi se vamo, tako. To je bilo jaje. Da ode daleko, malo pije. Tako, ode se oko
Ode pikoma pije, ode plasa Koka. Bravo. Dragaj. Nedostajete nam.